državna mudrost. Ti si nešto rekao kod mene u emisiji Goli život, onda je to preneto na svim medijima u Crnoj Gori, onda si svedočio na sudu. Pošto sam svedočio na sudu, da ne zaboravim. Ajde, završi pitanje, pa ću ti odgovoriti. Da nisi svedočio onako kao što si rekao u emisiji. Kako nisam svedočio? Ja sam rekao... Čekaj, šta si ti kod mene tačno rekao? Evo, ja sam rekao da su došli. Nemoj da ponavljamo, smaramo gledalce, veruj mi. Dobro, došla su dva Rusa... Došli su dvojice. Nisu Rusi. Nemoj da mi trpaš u usta ono što nikad nisam rekao. Ti se non stop trudiš da to budu Rusi, to nisu Rusi. To su sitni špijunčići Mila Đukanovića kojih ovde ima na hiljade. Na hiljade. Ko ima dnevnice, da li isplaćuje, ne znam, Brano Mićuvinović, da li neko drugi, da li neke... Ne verujem, Brano, ne, Brano nije... Ne, Brano, ja, dobro, ja i ti znamo otprilike od kada je on postao popularan i tako dalje. Što znači, nikada nisu dolazili Rusi kod mene. Dolazio je Ananije i nikad čovjek nije tražio da se iko ubije ili da se napravi državni udar. Čekaj, ali taj Ananije Nikić je tražio politički azil i živi u Rusiji. Tako je. E to, da pitate Rusiju, zašto mu je Rusija to dala? Čekaj, i on je napustio zemlju i Srbiju i Crnu Goru, njemu niko nije sudio. Jer se on pominje na... Milomire, kad je moje svedočenje u pitanju, ne smemo da prenebregnemo činjenicu da sam ja dao intervju videolinkom, jer sam odbio da idem tamo. Mene je lično zvala, evo, zaista toga se setih sada, mene je lično zvala sudija Mugliša, kući, na moj telefon. I šta kaže? Ona mi nudi da dođem da svedočim... Kod njih, u Podgoriću. Ja sam rekao, hoću ako mi pošaljete tvrdu garanciju da vi mene nećete po poternici koji su raspisali Albanci sa Kosova isporučiti posle toga Kosovu. Iako su mnogi Srbi isporučeni u Sarajevo, u Prištinu. Tu se naš razgovor završio. Ona je objasnila, pitala je da li hoću, platit će mi sve. Oni su bili spremni da mi plate i dnevnicu. Neverovatno su bili onako darežljivi. Tako je. Normalno ja nisam pristao, a onda su mi ponudili da ja svedočim video linkom. Pristao sam na to, ali sam tom prilikom prevaren i od strane našeg tužilaštva i zloupotrebljen od strane onog nakaradnog tužilaštva na čijem čelu je ona spodoba, ono ništa, nula, najveća na planeti koji se zove... Čekaj, ti si iz Kosova, nisi Crnogorac, tako Crnogorci jedne i druge čača. Ne, ja sam Crnogorac s Kosova. Crnogorci s Kosova su ozbiljni Crnogorci, za razliku od mnogih koji se predstavljaju da su Crnogorci, ali po zanimanju. Mi smo Crnogorci i kada su nas klali istim nožem kojim kolju Srbe, Albanci. Tako da taj deo raščivijamo, ne možemo tako. Znači, ona spodoba od Katnića, to su najveći prevaranti koji gaze ovu zemlju. Kada sam završio intervju, meni nudi Lidija Ignjatić, tužiteljka srpskog tužilaštva, znači tužilaštva za organizovani kriminal, da potpišem. Hoću, nije sporno, sve što sam rekao hoću da potpišem. Ona mi je donela jedno parče papira, odnosno njena sekretarica, na kojem vidim neke šifre, brojeve poput matičnih brojeva i to je to. Ja sam svedočio 2-3 sata koliko je trajalo. A kakve brojke, šta je to? Pitao sam ja upravo to, šta je ovo? Pa kaže, to je, ne, to je broj snimka koji će biti njima isporučen, a kojim smo mi snimali vas. A vi ne znate šta je to? Snimak, rekao je, snimak možda bude da budem ja porno zvezda u Podgorici, o tome nema razgovora. Ja sam tada rekao, ja kao stariji čovjek, kao čovjek koji je sve to rekao, znam da po zakonu imam pravo da tražim da mi date u pisanoj formi, da ja to pročitam na tenane, pa koliko god da traje, i na kraju hoću da potpišem. Da li veruješ, Milomire? Kasnije je Katnić rekao da je bio gore, pa je on mogo i da me uhapsi, ali nije hteo. Ono što može meni... Nije da te uhapsi, u Beogradu. U sred Beograda, pa on je to rekao u tužilaštvu Crnogorskom. Kako da te uhapsi? On je rekao da je tada bio... Istina je da je tužiteljka Ignjatić Lidija išla nekoliko puta kod svog pretpostavljenog da kaže da ja odbijam da potpišem. I ja sam to... I na kraju mi je rekla, moraš. Ja sam rekao, ko mora, on će potpisati, ja ne moram. I ja to ne potpisujem. Na kraju Lidija je shvatila da ja ne tražim ništa što je protivzakonito, već tražim ono što me zakonom sleduje. Ona je rekla da će me pozvati za nedelju dana, pošto tu ima mnogo strana dok oni to otkucaju. Prevarila me. Ja znam da ona kao žena na toj poziciji može sutra da mi podmetne 300 stvari i da me uhapsi zbog toga, nije sporno, nek radi šta god hoće, ali sramota je za tužilaštvo srpsko da odmah sutra ujutro svi mediji u Crnoj Gori objavljuju moj snimak iz srpskog tužilaštva, a mene nikada nisu zvali da mi daju u pisanoj formi da ja to pročitam. Pa su seckali taj snimak,
prilagođavali ga kako njima odgovara i na taj način mene doveli u smrtnu opasnost od njihovih bandita i fukare koje sada najspremnije čekam da se bilo ko od njih pojavi, razračunat ćemo se pa kako god da bude. Oni su hteli tebe da prikažu kao ključnog svedoka koji je video te ljude koji su dali čiji špijuni, ne znam, došli kod tebe i tražili od tebe da idete u Crnu Goru i da srušite režim Mila Đukanovića. Nije tačno, to je najstrašnija laž, to nema ni kod tebe u emisiji, to može samo da... To samo ja mogu da izmislim. Ne, to je najstrašnija laž. To čak ni Katić ne može. Nema šanse, grešno bi bilo. Ja sam zamerio Ananiju i ja sam mu jednu bukvalno... Šta je on tebi rekao? Ti si znao njega. I on tebi neki rod. Šta je? Vidi kako, znači ne zna da li me zvao, da li sam ga zvao, kako proverava profesionalno kao pravi policajac. Jeste. I razgovarali smo i izmenjivali smo poruke. Zvao me sa predlogom da idemo za Moskvu. Ja sam pitao ko plaća taj put. Jer ja nisam željan da putujem. Tu se nismo rekao, ako mi platite, a ima i neki drugi razlozi gde ja... Na takva putovanja idem samo kada neko drugi kupi kartu. Zašto? To će znati nekad. Neko službe znaju zašto. Eto, nisam otišao. Čekaj, on je ponudio da ideš u Moskvu. Jeste. I zašto da ideš u Moskvu? Da prošetamo, da se vidimo, da porazgovaramo. Kupite kafu. Ja volim da idem. Moskva je jedan od najlepših grada. U stvari, najlepši grad u kom sam ja bio. Najlepši, bezuslovno. Ali šta je bitno? Da Ananije nikad od mene nije tražio da ubijemo, da organizujemo otimačine, tamo kidnapovanje i ko zna šta. Mila Đukanovića i bilo koga nije tražio. Nije tražio da rušimo njihovu vladu nasilno. Jedina istina koja je izašla iz njegovih usta, citiram ga, da li možeš da uradiš nešto na teritoriji Crne Gore što bi izazvalo interesovanje širokih narodnih masa? Ja sam mu u pola pitanja dao odgovor. Gde god ja radim promociju knjige, tu je ogromno interesovanje. Tu dolaze ljudi i dovoljno će biti da to odradimo. I tu je sve. Ali je Crna Gora zaboravila da kaže, kada je mene htela za svedoka, da je prethodno htela mene da budem glavni operativac. Vidi tamo šta piše po internetu, ko je bio predviđen za glavnog operativca. Slavko Nikić, jer Milo Đukanović... A šta je trebao ti da uradiš po tim pričama? Pa samo da održim jedan govor, ništa specijalno. Znači, šta si ti mislio? Kada si me to pitao, ja to ne znam, ali ja znam šta si rekao i kako si pitanje postavio. Pitanje je glasilo upravo ovako kako sam ja rekao. Ja sam po tom osnovu i na taj način... Čekaj, otkud ti znaš Ananija Nikića? Ananija Nikića... Je on tebi neki rod? Ma jok, bazi, mi se svi rođakamo, Crna Gora je toliko mala da smo svi rođaci ili kumovi, to nije sporno. Ali nismo se znali pre toga. Ja Ananija prvi put vidim i mi smo se onako rođački prisno i što se kaže... Čekaj, šta je on? On je bio prevodilac i Andrije Mandića, ali istovremeno i Ranka Krivokapića. Dve krajnosti. Da li su krajnosti ili ne, ne znam. Jedno vreme su i Krivokapić i Mandić zajedno nastupali u Skupštini, ako se ja dobro sećam, ako sam ja to disciplinovano... Čak su i sad u istim... Pa nešto ih je sad u poslednjem ovom oko glasanja su se mimo išli, pa vidjet ćemo i to će se ispeglati. Nije to sporno, ali to nije najveći problem.